Koleginice su na terenu i ovoga trenutka ćemo dobrodošlicu u naš program poželjeti koleginici Lolici Popović koja se nalazi u Zavodu za javno zdravlje i razgovara sa doktorom Slađanom Stankovićem o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Lolice, da li se čujemo? Jelka, dobar dan, pozdrav tebi, pozdrav našim gledalcima. Nalazimo se u Zavodu za javno zdravlje. Ovoga puta smo morali da uđemo unutra s obzirom da pada kiša, ali ono što se nije promenilo je da je naš sagovornik i ovoga jutra epidemiolog dr. Slađan Stanković, koji će nam reći kakva je trenutna epidemiološka situacija. Doktore, dobar dan, dobrodošli u jutarnji program. Dobar dan, napolju je kiša, ali pomalo se popravlja ta vanredna epidemiološka situacija. To se ogleda u padu broja obolelih, dakle novozaraženih, i u padu broja sa srednje teškim kliničkim slikama. Prema preseku od jučerašnjeg dana, 132 su novoobolele osobe u Pčinjskom okrugu, 492 testirana uzorka, dakle najviše iz Vranja 81 osoba, iz Vladičinog Hana 22, iz Surdulice 11, 9 iz Bujanovca, 5 iz Trgovišta i po dve osobe iz Bosilegrada i jedna, da, iz Bosilegrada i Preševa. Dakle, u Preševu i Bosilegradu je najmanje obolelih. Ono što karakteriše poslednja dva, tri dana epidemiološku situaciju, to je da zaista je nekako došlo do manjeg priliva pacijenata u COVID ambulantama i dobro je što se smanjio broj pacijenata koji imaju srednje tešku kliničku sliku. Dakle, malo je počeo da jenjava koronavirus, da tako kažemo, ali eto, situacija i trenutak da zaista na sve nas to deluje ovako što ćemo biti motivisani da se vakcinišemo, pre svega zato što, eto da kažemo, u poslednje tri nedelje broj vakcinisanih je porastao. Dakle, u Pčinjskom okrugu je 56% vakcinisanih, na području grada Vranja 67%, dobra je i opština Preševo sa 66%, Bosilegrad 56%, Surdulica 45%, 40% Bujanovac, i tamo je došlo do popravka procenta vakcinacije. Dakle, ljudi su shvatili značaj vakcinacije, međutim i dalje je slabo u opštini Trgovište 37% i u Vladičinom Hanu 35% vakcinisanih. Dakle, zaista predstoji period kada će početi i vakcinacija protiv gripa, kada i druge respiratorne infekcije haraju, da tako kažemo, i period, dakle, kada smo višestruko ugroženi, dakle, kada smo u zatvorenim prostorima sve više tokom celog dana, i to je prilika da, eto, se vakcinišemo, dakle, jer se pokazalo do sada da nije bilo težih neželjenih reakcija koje bi, eto, obustavile postupak vakcinacije. Zaista vakcina štiti od neželjenih, odnosno od komplikacija bolesti. Sigurno osobe koje su vakcinisane, iako dođe do razboljevanja, neće završiti, dakle, na kiseoniku, na respiratoru, neće imati teže upale pluća. To su naša ispitivanja do sada epidemiološka pokazala. Dakle, pravo vreme još uvek do kraja oktobra da se vakcinišemo. O tome kako će se sprovoditi vakcinacija protiv gripa, koja će početi 15. oktobra, bit će stanovništvo blagovremeno obavešteno. Dakle, da li će biti potreban razmak, dakle, bit će po stručno-metodološkom uputstvu, ali u svakom slučaju, dakle, odvijaće se i jedna i druga vakcinacija. Bitno je da, eto, pre svega starije osobe, hronični bolesnici se zaštite od oba virusa, i od gripa i od koronavirusa. Pomenuli ste da je blagi pad broja novozaraženih. Kada su deca u pitanju, dečja COVID ambulanta, školski uzrast, kakva je tu situacija? Pa mali je broj, devetoro dece je bilo tokom jučerašnjeg dana pozitivno na COVID infekciju. Dakle, uglavnom dominiraju druge respiratorne infekcije. Neko javljanje je tako 30-ak, 40-ak dece se javi na dnevnom nivou što se tiče grada Vranja, i u drugim opštinama nije toliko alarmantna situacija. Dakle, period je godine kada ima respiratornih infekcija, ali eto, uvek moramo da prođemo tu kontrolu, dakle, testiranje na COVID infekciju, što je važno u ovom trenutku. Ali važno je, kažem, da je, eto, utisak je i brojevi govore da, eto, polako se smiruje epidemiološka situacija i sve je to
to treba da nam daje ovako motiva da pobedimo COVID infekciju, da pobedimo koronavirus, a pobedit ćemo ga, dakle, vakcinisanjem, time što ćemo otići na vakcinalne punkte i primiti vakcinu. Zaista nije bilo nekih reakcija zbog čega bi vakcinacija i u svetu i kod nas bila obustavljena. Kada uporedimo ovaj period sada i ovaj period oktobar prošle godine, šta se promenilo kada je virus u pitanju? Da li je on oslabljen? Da li, čini mi se da se brže širi nego prošle godine, ali da li postoji neka razlika? Pa da, bio je mirni period prošle godine. Mi smo registrovali pojedinačno oboljevanje po 2-3 slučaja tokom septembra, pa i neko vreme oktobra meseca, nekako je kasnije krenulo u novembru taj talas. Ovoga puta, dakle, talas je krenuo negde u avgustu, dakle, mutirani soj virusa, taj delta soj, zaista se razlikuje od svih prethodnih sojeva i zaista ima taj potencijal, odnosno virulenciju, da mala količina virusa dovodi do zaražavanja većeg broja osoba, odnosno ima tu sposobnost da se brzo prenosi i zbog toga je to značajno da poštujemo te mere kada smo u zatvorenom prostoru, eto, da nosimo maske, sigurno će nam pomoći da provetravamo prostorije u ovom periodu, da dezinfikujemo ruke, da držimo neko odstojanje ne samo u zatvorenom prostoru, nego i na otvorenom, kada smo u redovima, u bukvalnom smislu te reči, eto, moramo onemogućiti virusu tu blizinu, dakle, izbjegavanjem bliskih kontakata, držanjem tog odstojanja, ne postoji ništa drugo, to su te neke uopštene mere, dezinfekcija radnih površina i pre svega vakcinacija, dakle, vakcina nije do sada dala nešto zbog čega neke teške posledice, neželjene reakcije i nema razloga da stanovništvo, pogotovo radno sposobno, koje u svakodnevnim kontaktima ne vakciniše se, odnosno ne primi dozu vakcine. Kakva je situacija u COVID bolnicama zdravstvenog centra? Tamo je 119 pacijenata hospitalizovano, bilo je juče 14 prijema, dakle, međutim, nije taj negde oko 75% popunjenosti kapaciteta, u Surdulici u potpunosti su popunjeni kapaciteti, da kažemo da se i tamo polako situacija smiruje, dakle, otpuštaju se pacijenti, ali, kažem, važno je to da izbegnemo oboljevanje starijih osoba, jer tamo su po pravilu teže kliničke slike i tu smo zabrinuti. Dakle, kada postoji upala pluća koja, kaže, može da bude nepredvidiva, promenljiva i, eto, najveća je zabrinutost upravo oboljevanje starih ljudi sa oslabljenim imunitetom. Kakva je situacija, u kojim situacijama može doći do pogoršanja kliničke slike? Pa pre svega kada se na vreme ne javimo lekaru, kada eto, pokušamo kući sami da saniramo tu infekciju, dakle, treba da se javimo da se uradi snimak pluća kod starijih osoba odmah na početku infekcije, dakle, i ta neka trijaža, procena lekara da li takvo stanje treba da se prati u bolničkim uslovima ili treba da se lečenje obavlja u kućnim uslovima. Doktore, hvala vam na vremenu koje ste izdvojili za nas. Eto, Jelka, čuli smo šta kaže epidemiolog dr. Slađan Stanković, blagi pad novozaraženih. Toliko što se tiče ovog uključenja. Evo, čuli smo koleginicu Lolicu Popović i jednog sagovornika doktora Slađana Stankovića, malo optimističnija situacija i malo bolje informacije iz Zavoda za javno zdravlje.